Pa evo, ove godine direkcija je pripremila ukupno oko 100 projekata. Hajde kažemo, 90% projekata je već gotovo. 37 je bilo predato u fond. Ovih 60 se završava ovih dana, znači u januar meseci ćemo imati gotovi 60 projekata sa građevinskom dozvolom za izgradnju i revitalizaciju. Tako da, za sledeću godinu smo spremni, znači, u potpunosti. Ono što je nama bitno da vidimo ko će to finansirati. Znači, mi smo se kandidovali svugde, znači i u NIP i u fond, znači nešto će ići iz gradskog budžeta, tako da kad budemo znali konačan spisak, znači ko će da da pare, mi ćemo moći da tako da se organizujemo i da aktiviramo znači, projekte i javne nabavke. Poslednjih godina se govorilo dosta oko izgradnje podzemne garaže u Subotici, pa kada možemo očekivati da taj projekat zaživi? Pa što se tiče podzemne garaže, danas smo dobili konačno idejno rešenje gotovo, tako da sledeća faza je raspisivanje javne nabavke za glavni projekat podzemne garaže i to teče svojim znači, tokom i očekujemo isto u prvoj polovini sledeće godine da će i to biti gotovo. Kakvi su vam planovi za narednu godinu? Pa što se tiče planova za sledeću godinu, najbitnija je putna infrastruktura, da tu imamo spremne kompletnu dokumentaciju, normalno horizontalno-vertikalna signalizacija, rasveta, plus znači, sve tekuće obaveze održavanja grada, higijena, održavanje fontana, trgova i sve ostalo. Znači, otprilike obim sredstava će biti kao i ove godine, akcenat dajemo na putnu infrastrukturu i tu ćemo tražiti dodatne sredstva iz gradskog budžeta. Obim ove godine je bio, ali kažemo, mali iz više razloga. Ako kažemo da smo imali raspoloživu sredstava 80 miliona za putnu infrastrukturu, toga je bio 50 do 60 miliona dinara dug. Mi smo imali jako skučen prostor da bi uopšte i nešto više investirali u putnu infrastrukturu. Sve je bilo bazirano na to da se održava postojeće stanje, krpe udarne rupe i preslače deonice koje su bile najkritičnije. Ove godine smo preslikali otprilike oko desetak ulica. Ono što je bilo planirano da se uradi od strane Fonda za kapitalno ulaganje, znači tih 37 ulica, nažalost, evo sada imamo problem da nismo uspeli iz više razloga, znači koji su nam poznati, tako da čekamo rešenje tog problema od strane Fonda i punjuđača i očekujemo da će i ti projekti biti ključni u sledećoj godini, tako da baš u narednom periodu će biti izgradnje u Subotici.